Good morning, Radio Tracer. Grujk, ha? Ma prljavština, pa to ne može da se poredi s gulašem ili povrćem ili burgerom, šta već. Grujk u konzervi je najprodavaniji na intergalaktičkom tržištu, a ne gulaš, a moja kompanija je jedna od najboljih, iako je još uvek mala. Dakle, šta tačno možemo da uradimo za vas? Moj kargo brod je putovao od planete za proizvodnju do naše fabrike kada su ga naši senzori locirali blizu Devort vrtloga. Pokušao sam da upozorim naše članove ekipe, ali je bilo prekasno. Brod se već nasukao i od tada se više nismo čuli. Da razjasnimo ovo. Želiš da letimo u sred nekog mišeg gnezda koji čak ni ne postoji ni na jednoj mapi u nadi da nađemo tvoj izgubljeni kargo brod, jeli? Novac nije problem. Onda dogovoreno. Baš divno. Zahvaljujući nama, Grujk biohrana će moći da pretvara ta mala divna stvorenja u gulaš. Locirala sam Devort vrtlog. Ima još vremena da se predomisliš, Smith. Biće ovo gadna vožnja. Ako ne vratim taj brod sa svim svojim tovarom, nikada neću moći da platim mašine koje sam kupio od kompanije Neutro Tehnologija. Da, razumem. A pošto konzorcijom posjedujete tu kompaniju, ako im ne vratiš novac na vreme, zaplenit će ti sve mašine i otpustit ćete. Ja bi se oduševila ako bi to bio kraj za mizerni Grujk. Ne bih čekao da sam na tvom mestu, draga. Odredila sam kuda ćemo da letimo malo. Možemo da idemo kad god je spreman. Danas izvještaj o motoru. Trebalo bi da nema problema u narednih 1.000.000 godina. Morat ćemo da se potrudimo. Stepeni do luke. Do luke 19 stepeni. Stabilizuj motore. Stabilizovani su motori. Šta je sve ono? Stare svemirske letelice sa vrlo nesrećnim pilotima, ali još uvek nisam videla tvoj brod.
princezo. Hvala, ali sledeći put mislim da ću da hodam. Ove materi me uvek oduševi, vas svoje ste bili neverovatni. Nije to ništa u tajmeru, rutina. Pošto nismo naletili na tvoj brod u vrtlogu, mora da je prošao. Mora da je svog Grujka. Znao sam da bi mu bilo bolje da su moj gulaš. A gde smo mi uopšte? Liči na sistem Senaštu. Sve planete su napuštene. Ima li traga brodu? Mislim da je Kvik našao. Prilično je loš signal, jedva mogu išta da vidim, ali mislim da je to ono što tražimo. Na 2 sata je odavde. Bravo, princezo! Smith će možda da zadrži svoj posao. Biću daleko od motora ako nekom zatrebam. Meta je dosegnuta. Postavljen je sistem za traženje. Senaštu sistem. Koliko nam vremena treba da dođemo do tamo? Sada kada tačno znamo gde su, bit će lako, letimo na 15C i neće nam trebati puno vremena. Brod je uznemiren. Izgubljen, ali slobodan. Fin. 13. dominanta. Ako je to pilot, onda mora da ga izludeo da je Vort vrtlog. To je nemoguće, jedina 2 člana posade su bili roboti. Vrata su se upravo zatvorila. Izgleda da još uvijek funkcioniše automatski sistem presurizacije. Nadajmo se da je to dobar znak. Veštačka gravitacija je dalje aktivirana. Jeste li spremni za malu posetu? Holmjak! Dakle, šta misliš? Da li su ih gusari napali? Dobro, Smith, vreme je da kažeš istinu. Šta je stvarno tvoj brod prevozio? Prevozio je Gruik, ništa više, kunem se. O ne! Kvik je nestao. Jonas, vidi šta možeš da uradiš sa zalihama energije. Ljudsko zlo! Ljudsko zlo! Ljudsko zlo! Ljudsko zlo! Ljudsko zlo! Ljudsko zlo! Cijana! Ljudsko zlo! Ljudsko zlo! Cijana! Cijana, da li me čuješ? Ljudsko zlo! Ljudsko zlo! Ljudsko zlo!
šta se događa? Ne mogu da nađem kvika. I nešto mi je uzelo bateriju kada sam je spustila. I čuju se ti zvukovi svugde. Sad bi trebalo da radi. Tvoj brod je popravljen i radi ponovo. Da li je ovo ekran koji pokazuje da je backpod u funkciji? Jeste. Tako sam i ja mislio. Smith zove admiralski brod. Svi su ukrcani. Nisam imao vizuelni kontakt sa kargom, ali sam siguran da su na tom brodu. Vreme Nimrode, vreme je da se zatvori 13. fajl i u isto vreme završi fajl Maloa Korigana. Šta? Titanijumska ploča na mojoj glavi i dalje na mestu, tako da nije udarac po glavi razlog što haluciniram i vidim da groji krošio grtač. Onaj Nitkov Smith je uzeo backpod kako bi otišao na sastanak sa konzorcijumom. Malo se ovo neće dopasti nikako. Malo! Sijana! Gde ste? Ljudsko zlo. Ljudsko zlo. Ljudsko zlo. Ljudsko zlo. Malo! Pomoć! Ljudsko zlo. Da se nije niko pomerio će da zovem Starpol! Smiri se, Jonas. To su samo dva robota koji upravljaju brodom. Svetla. Sad su na pauzi. Aha! Kvik! Još uvek ga tražimo, ali... Kvik! Ovuda! Sad Boga, pa šta se događa ovde? Mislim da smo upravo otkrili Smithov tajanstveni kargo. Kvik! Polako, princezo, ne povređuje ga. Jednostavno ne možete da izdržite. Čak i sa ovako malim i nedužnim stvorenjem morate da ga jurite i da mu nanosite bol. Grešiš! Kvik je moj prijatelj! Čekali smo tebe. Kao što možeš da vidiš, naš brod se pokvario, moramo da uzmemo tvoj. Evo sad sam popravio tvoj brod. Nadam se da ne očekuješ od mene da ti se zahvalim. Konzorcijum te sigurno poslao da nas ubiješ. Grešiš u oba slučaja. Mi ne radimo za konzorcijum i nismo došli ovde da ubijemo nikoga. Ljudi ubijaju uvek, oni ubijaju sve vrste koje su slabije od njih, to je njihova priroda. I to je netačno. Zovi Kvika. Dođi ovamo, Kvik! Veruj mi, mi sigurno ne radimo za konzorcijum. Mi ne radimo za konzorcijum, već onaj idiot Smith! Svi u kontrolnu sobu, brzo! Ide nazad u centralni deo, preuzme kontrolu! Jonas, stvarno se nadam da si popravio ovaj brod. Sjeti se s kim pričaš! Uzbuna! Zovem sve slobodne Starpol jedinice. Dijana, kreni ka 7 se našli, molim te. Programirano. Drži se čvrsto, idemo.
je brod pretrpeo ozbiljnu štetu. Verovatno ga je stari svemirski tragač popravio. Nisi smeo da ih ostaviš same tamo. A kako si uspeo da mislim... Da evoluiram, ne znam tačno. Pretpostavljam da je najlogičnije objašnjenje to što nas je genetički inženjeri konzorcijuma pretvorio u visoko kvalitetnu hranu i malo neočekivana neželjena dejstva. U stvari, prema kriterijumima DNK odeljenja lige, nas krujke sada smatraju nezavisnim ljudima. Drugim rečima, konzorcijum više nema prava da pretvori tebe i tvoje prijatelje u prehrambene proizvode. Tačno tako. I zato su odlučili da eliminišu sve nas za koje znaju da su evoluirali. Uzeli su mojih 12 braće krvi su evoluirali. Onda ste se svi pobunili. Prvo smo se sakrili na broda, onda ga preuzeli. I uspeli ste da prođete kroz vrtlog u ovoj staroj drtini? U tom slučaju glasam za vašu vrstu u bilo koje doba dana. Pokušat će da nas se otarase na površini. Uzmi mapu svih ovih kanjona. 13. Sakupi sve grujke. Svi idete na Zvezdanog Vojvodu. Sijana će vam biti pilot. Mora da se šališ. Ne, princezo. Ovo je brod koji oni žele, tako da će da me prate. Ne dolazim To je uopšte. naređenje, Sijana. Uradit ćemo kako on kaže. Sijana, jesi li spremna? Na tvoju komandu, kapetane. Sad, Sijana, izvuci! Morat ćemo da napustimo atmosferu ove planete i da se vratimo ka vrtlogu. Imam vrlo čudan osjećaj i mislim da i vi osjećate isto. A šta je to? Gađenje. Malo se žrtvovao za nas. Treba da slavim da se osjećam olakšano. Okreni. Kao što sam planirao, manje više. Hajde, idemo odavde, ovo će da eksplodira.
želim da vidim za svoju dušu. Korigan, vrlo sam ti zahvalan što si našao moj kargo, ali plašim se da ovo naše prijateljstvo mora da se završi. Grujici neće biti ni na čijem tanjiru. Više ne. Sve ih uništi! Smith, trebalo bi da si srećan što su grujici tako brzo evoluirali. Da sam ja životinja kao što ti misliš da jesam, ne bih ni sekunde razmišljao da te pustim, ali radije bih da te vidim pred ligom zbog optužbi kršenja pozicije moći, prodavanja zabranjenih prehrambenih proizvoda i pokušaja da je uništiš inteligentnu rasu, ti i tvoji poslodavci. Znam, gospodo, da će nas ova mala neugodna situacija naterati da promenimo naše planove da uđemo u prehrambenu industriju, ali neće biti nikakvih drugih posljedica. Smith je zvanični predstavnik Gruik biohrane. Sve što treba da uradimo je da poreknemo ikakvu umešanost u njegova dela, a on će biti jedini odgovorni. Kao i obično, konzorcijum je iznad svake sumnje. Prema pravima kompenzacije, ovaj brod postaje naš posed čim postanemo priznati od strane lige. Ako ga prodamo, imat ćemo puno novca da započnemo novi život nebe. I da platimo u posadi Zvezdanog Vojvode za svu pomoć koju su nam pružili. Daj mi samo jednu nedelju i pretvorit ću tu starudu u carsku krstaricu. Doduše, možda neću i moći. Ne brini, prijatelju. Znam mnogo ljudi koji bi bili voljni da te zaposle kao tragača.